Pola veka postojanja predškolske ustanove Poletarac obeleženo je svečanom akademijom u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Događaj je počeo intoniranjem himne Bože pravde koju su otpevali stariji predškolci. Zatim je usledio 20-minutni film u kom je sažeto prvih 50 godina rada. Publika je emotivno reagovala jer se i preko platna videla požrtvovanost svih zaposlenih koji su ponosno govorili o svom pozivu i o ljubavi prema deci. Prva se prisutnima obratila Slađana Bursać, zamenik pokrajinskog sekretara za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine i nacionalne zajednice, čestitavši na jubileju. U predškolskoj ustanovi se dele životne radosti, ljubav, sreća, tuga. Uz porodicu tu se postavlja temelj na kojima se gradi ličnost. Biti vaspitač je više od posla, više od profesije. Biti vaspitač u vrtiću je život. Drage kolege, ja vam od srca čestitam, želim još puno uspešnih godina, puno generacija koje treba da izvedete. Vaša uloga u podizanju naših najmlađih sugrađana je nemerljiva. Mi kao sekretarijat uvažavamo vaše napore i prepoznajemo značaj prvih koraka koje naši mališani savladavaju sa vama. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je najpre pohvalio sve zaposlene u vrtiću, imajući u vidu nivo odgovornosti koje nosi posao vaspitača. Svesni da su nam deca nešto najvažnije što imamo u svojim životima, moramo o tome na taj način i da brinemo. Naravno, pre svega vi koji to obavljate i radite, kako sam rekao, sa velikom odgovornošću, a naravno i onda mi koji vodimo lokalnu samoupravu, koji moramo da stvorimo i obezbedimo uslove. Trudimo se i ja vam zaista obećavam u svoje ime, u ime lokalne samouprave, svih mojih saradnika, da ćemo u budućnosti u nekoliko narednih godina uspeti da stvorimo uslove da zaista nema liste čekanja za našu decu. Jelena Ivančević, direktorka predškolske ustanove Poletarac, rekla je da je ova ustanova opstala zahvaljujući odličnoj saradnji sa lokalnom samoupravom, državnim i pokrajinskim institucijama, ali pre svega dobrim ljudima. Ljudi spojeni u jedan uspešan tim, pažljivo odabrani i vredni, koji imaju cilj i zadatak da unaprede i razvijaju okruženje u kojem će deca sticati nova znanja, veštine, podsticati vrline i pozitivne vrednosti i odakle će odlaziti stasavajući u dobre ljude. Svojim prisustvom su jubilej uveličali i predstavnici javnih preduzeća, sveštenstva, medija, kao i bivše kolege iz ove ustanove. Činjenica da u Poletarcu ima 300 zaposlenih i preko 2000 dece obećava još najmanje 50 godina uspešnog i cenjenog rada.